Exercise number three. Poštovani gledalci, u okviru emisije Kolevka znanja predstavljamo školsko takmičenje tehničke škole Nikola Tesla iz Velike Plane. U pitanju je frizerski smer, a mi ćemo kroz našu emisiju vidjeti šta su učenici pripremili i ko se od njih plasirao na republičko takmičenje koje će se održati u Nišu. Frizerski smer tehničke škole Nikola Tesla iz Velike Plane danas je organizovao opštinsko, zapravo školsko takmičenje ovog smera u pravljenju frizura, zapravo plasman na republičko, odnosno odabir devojaka koje će praviti frizure za republičko takmičenje. Pa recite mi, evo danas smo ovde, vidjeli smo već frizure koje su napravljene, možete nam nešto više reći o tome? Naši učenici su prvo opredeljeni za ovaj smer kad dođu i posebno ove godine sa 50 poena i naviše su deca dolazila, a to je treći stepen, ipak može i sa 20 i nešto poena do 30 da se dođe. Međutim, veliko interesovanje vlada, svake godine je tako i tu obično dođu deca koju to stvarno zanima. Sve uslove imaju u školi za razvoj te svoje veštine. Tu razvijaju i kreativnost, imaju sve od materijala što treba, imaju dve nastavnice koje su izuzetno kvalitetne, koje su u granicama normale i stroge, da traže od njih da se radi sve to i počinju od septembra pripreme u drugoj i trećoj godini za učešće na takmičenju. Druga godina se priprema da vidi otprilike kako to izgleda i ove godine smo imali jedno pretakmičenje, učenici drugog razreda su se takmičili pa su najbolji iz drugog razreda sa učenicima trećeg sad nastavili ovde na školskom takmičenju da pokažu to što najbolje znaju. Dve najbolje učenice, pošto su samo devojčice sada ovde, idu na republičko takmičenje 14. i 15. aprila u Niš i tamo će predstavljati našu školu. To što je možda karakteristično za frizerski smer jeste svakako da frizure budu jako interesantne, da možda boje budu nesvakidašnje boje koje su jako atraktivne. One izrađuju sad svečane frizure i tu je sve dozvoljeno, mada mi dobijamo uvek propozicije takmičenja, svake godine pre takmičenja se to odradi i nastavnice dobijaju to i upućuju decu šta treba da rade i kako treba da, čega treba da se pridržavaju, koje boje smeju da se koriste, da li sme sprej u boji i tako. I one se toga pridržavaju i na školskom takmičenju, a i kasnije na republičkom takmičenju. I konkurencija je jako velika. Mi imamo mali broj učenika u frizerima i naši učenici su do sada bili u samom vrhu. Prošle godine su u ekipnom plasmanu drugo mesto zauzele, takođe i u šišanju i feniranju, i to je jedna od kategorija koja se tamo radi, i u izradi svečane frizure, to je ovo što smo danas videli. Vidite ovde koliko lepih frizura ima i koliko su to deca lepo odradila. Izuzetno da, često ljudi kad gledaju kažu pa da li je moguće da su to vaši učenici uradili. Da, to upravo televizija treba da pokaže da naši đaci to znaju. Da, zaista frizure izgledaju onako kao sa modnih pista i nekih svetskih revija. Da, da. Prate trendove preko interneta,
i onda neku svoju ideju oblikuju, pomalo verovatno koriste i neke ideje od tih što su videle i onda pretoče to u jednu izuzetnu frizuru kakvih sad imamo desetak ovde. U srednjoj školi Nikola Tesla postoji mogućnost učenika koji završavaju frizerski smer da se i dalje školuju, u pitanju je peti stepen. Da, ove godine smo dobili, naime pre mesec dana otprilike, verifikaciju za peti stepen, jer po novom zakonu svi frizeri koji imaju frizerski salon moraće imati peti stepen, bez toga ne može da bude vlasnik frizerskog salona i mi smo upravo zbog toga uradili elaborat i dobili verifikaciju za peti stepen, pa pozivam sve zainteresovane koji imaju srednju školu završenu i dve godine radnog staža, ako su zainteresovani za peti stepen, da se obrate našem organizatoru praktične nastave i mogu to da upišu ove godine. Sa nama su i nastavnice praktične nastave, vidimo ovde jako lepe, interesantne modele, pa možete nam reći koliko ste vi dugo radili sa učenicima, kako ste ih učili da zapravo dođu i da naprave ovakvu neku frizuru? Pa ovako, školovanje za frizere traje 3 godine i od samog početka, znači od samog starta od septembra meseca, mi polako krećemo sa pripremama vezanim za takmičenje. Znači sve ono što radimo na samim časovima, organizujemo još i dodatnu nastavu na kojoj se pripremamo za takmičenje. To su takmičarske frizure koje imate priliku sada da vidite. Trudimo se i pratimo ono što se radi i na svim drugim takmičenjima, tako da gledamo da budemo korak sa tim trendovima i zajedno sa decom izvežbavamo te frizure koje one primenjuju dalje. Znači, veliki uticaj imaju sami učenici u svojim kreacijama i donošenju svojih odluka kako će te frizure izgledati. Mi smo tu da ih usmerimo, da im damo savet, da im pomognemo, da im pojasnimo neke stvari koje trebaju raditi u smislu da to ispadne što kvalitetnije. Tako da pripreme su intenzivne i mi se onako ozbiljno pripremimo do samog tog školskog takmičenja. Na republičko takmičenje posle idu najbolja dva učenika, znači ne moraju da budu učenice, mogu da budu i učenici. Na tom školskom učenstvu, znači druga i treća godina, i najbolja dva učenika se plasiraju na republičkom takmičenju, a ovo to je znači najviše takmičenje koje oni mogu da, na kojem učestvuju kao učenici ove škole. Da li na republičkom takmičenju postoje neke posebne propozicije na šta učenici vaši treba da obrate pažnju? Mi dobijemo precizne propozicije kojih se strogo držimo, jer u slučaju neispoštovanja tih propozicija mi dobijemo kaznene poene. Tako da mi strogo vodimo računa da sve što je vezano za šišanje, za feniranje, to jest oblikovanje frizure, za samu frizuru, znači boju, sve to imamo konkretno i jasno dobijemo te propozicije koje tako naravno ispoštujemo da ne bismo dobijali kaznene poene koje nam utiču na plasman. Evo možemo da kažemo, frizure koje su učenici danas napravili su za koju priliku? Ove frizure su isključivo takmičarske frizure, znači ne možemo ih primeniti kao svečana frizura. Ona jeste svečana, ali razlika između svečane i takmičarske frizure je velika. Oni znaju šta znači takmičarska frizura, a šta znači večernja frizura. Večernja frizura znači da li je to venčanje u pitanju, može da bude i podignuta i nepodignuta kosa i sve. Dok elementi kod takmičarske frizure moraju biti striktni. Znači, frizura se ne gleda samo spreda, nego bočno sa svih strana i na takav način može da se oceni i pogleda pravilno kako u stvari ta frizura izgleda i koliko je ona tada dobra za ocenjivanje, normalno da bi se što bolje ocenila. Pretpostavljam da je iskustvo ovde jako presudno, koje će deca, pretpostavljam, vremenom i po završetku ove škole sticati, ali eto, pretpostavljam da vi posećujete neke stručne seminare, naravno, i budete na nekom sajmu, pa i prenosite to znanje vaši deci. Jeste, mi, kažem, 2 puta godišnje organizujemo sajam, ali sticajem okolnosti nekad nismo u mogućnosti da izvedemo jedan od ta dva, ali je
jedan obavezno, vodimo decu na sajam, gde deca mogu da vide poznate beogradske frizere koji su uključeni u udruženja, koji izlaze van granica, znači van granice Srbije, tamo stiču određena znanja i na sajmu deca mogu da vide te neke nove trendove. Zato mi našoj deci uvek, kad povedemo ih na sajam, kažemo da obrate pažnju na frizere koji rade na određenim štandovima, gdje oni se mnogo zadržavaju, što je meni jako drago, ne skoncentrišu se samo na isključivo kozmetiku, nego se uključe i u čak učenici i priključe se radu, dodaju ukosnice i to je nešto. Za takve frizere biti uz njih, gledati ono, jer znate kako se kaže, zanat se krade očima, a rukama se stvara. Thank you.
Evo vidimo jako lepu frizuru, jako zanimljivu, sa puno štrasa, pa možeš nam reći koji put ti praviš ovu frizuru? Da li ovo prvi put? Prvi put, da, nismo htjeli da probamo, eto, zato što ja lično mislim da je najbolje kad se prvi put, kako prvi put ispadne, tako da ostane i onda sam... Možeš nam reći na koji način možemo sačuvati da baš ovi pramenčići ovako izgledaju? Pa bitne su samo klipsice, to je šestica, kako već, i samo jak lak. I to je to. Da li možda ova frizura ima neki određen naziv? Pa ne, nema. Imamo i neke pramenčiće u pink boji. Koliko je vremena neophodno da se izradi ova frizura? Pa sat vremena je sasvim dovoljno da se odradi. Dobro, ovdje vidimo da imamo i nekih pletenica. Da, to sa gelom se radi obično i lako. Da li je neophodno da kosa bude čvrsta za ovu frizuru? Da, da, mnogo čvrsta. Reci mi samo kako su tvoje očekivanja s obzirom da je u pitanju školsko takmičenje? Pa, važno je učestvovati, nije važno pobediti. Da li možda očekuješ neki dobar plasman? Sve jedno. Dobro, ti si jako skromna. Evo da pitamo modela, kako se ti osjećaš? Pa, divno. Ti se sviđa frizura? Da, naravno. I da li bi to možda nosila svaki dan? Pa, ne bih svaki dan, ali u posebnim prilikama. Dobro, sa kojoj priliku je možda ova frizura? Pa, ne znam, možda neko takmičenje ili neki izlazak, tako nešto. Baš onako karakteristično, pa možda i nije onako za svaki dan. Da, upravo tako. Učenice drugog četiri danas bile isto tako marljive. Ja ću da ih pohvalim, da su bile odlične. Čak neki su me jako prijatno iznenadili i nadam se da sljedeće godine drugo četiri će pokazati maksimum svoj, imamo još godinu dana ispred sebe i ja se nadam da će ove kamere zabeležiti sljedeće godine jednu od njih koja će otići i predstavljati svoju školu na republičkom takmičenju. I hvala vam, devojke, što ste bile tako marljive, što ste slušale svoje nastavnike. Slušajte i dalje i rezultat će uvijek biti odličan. Hvala vam još jednom. Sedmo mesto sa 140 poena, učenica drugog četiri, Jelena Pekić. Bravo. Šesto mesto dele dve učenice, to su sa 150 poena. To su Tijana Marković i Anja Milosavljević. Peto mesto sa 190 poda je Nevena Antić, učenica. Imamo i dva četvrta mesta. Sa 195 poena su učenice Silvana Novković, treće četiri, i Jovana Stanojević, drugo četiri. E, sad ona 13. Treće mesto sa 250 poena, gospođica Katarina Dragin. Drugo mesto sa 255 poena, znači za 5 poena pobegla, je Katarina Milenković. Ko je prvi? Ti! Kad će doći? Sa 265. Bravo!
Poštovani gledalci, eto videli ste talenat učenika tehničke škole, zapravo frizerskog smera, a mi se sa nekom novom temom vidimo već sledeće srede. Doviđenja. Exercise number three.